početak novembra, BizBuzz Niš, konferencija posvećena mobilnim sadržajima, marketingu i poslovanju i na zadovoljstvo čitavog Limunda tima. Ovde se srećemo sa našim divnim članovima, Limundovcima, koji žele sa nama da podele svoje iskustva. Poslušajte jedno. Kakvi su tvoji utisci o Limundu? Pa u poslednje vreme osjećam poboljšanje i korisničkog interfejsa i dopada mi se, jednostavno imaju više opcija, mada ima nekih predloga za poboljšanje, naravno, i mislim da je odlična stvar što se Limundu pojavio. Žao mi što sam ranije nisam uključio. Jel više kupuješ ili prodaješ na Limundu? Pa više kupujem. Šta kupuješ? Pa kupujem delove za kola, uglavnom, i recimo gume, to može da se nađe, aluminijumske felne i tako po neki deo koji je malo problematičan da se nađe. Kupao sam neku foto opremu, pošto mi je hobi fotografija, i tu sam bio jako zadovoljan i mogu da pohvalim ljude koji prodaju i nude preko Limunda foto opremu, da je stvarno detaljno opišu, da postave prave fotografije i da nikad nije bilo problema. Šta vam je izuzetno važno kada gledate aukciju? Pa, najviše me privlači dobre fotografije, znači da taj proizvod koji je na aukciji dobro fotografisan i naravno i cena. Šta je ono što posebno voliš kod Limunda? Pa lak pregled, sve bolje i bolje urađen, da kažem, keyword tagging, znači lakše se pronalaze predmeti, tako sam i neke drugare, poznanike, tako da je ta opcija stvarno jako dobra. Uopšte, ne samo kao za Srbiju kao tržište, nego uopšte mislim da Limunda otvara mnogo mogućnosti. Kako vidiš dalje razvoj Limunda? U kom smeru bi volio da se Limunda razvija? Pa volio bi da se Limunda razvija ne samo kroz bolju aplikaciju, jer moj predlog je da se napravi i aplikacija za iOS, znači za iPhone-e, pošto puno ljudi koristi iPhone i puno ljudi koristi Limundo, znači i da ta aplikacija bude i za Kupindo i za Limundo, i mislim da bi to bila prava stvar, i naravno da se proširi baza nekako da svi pričamo o slobodnoj trgovinskoj zoni i nekako da se povežemo u celom regionu. Prodavac je shvatio tvoju poruku da treba bolje da fotografiš i potreban mu neki aparat koji nije profesionalan, za takav nema novca, ali bi hteo da ima solidan aparat koji može da napravi dobre fotografije. Koji aparat ili aparate ili koje marke aparate bi mu preporučili? Pa preporučujem Nikon ili Canon, tako neki manji aparat, ali nije do fotoaparata, nego je više do toga, do set-upa kako to fotografiše, znači treba nam bela pozadina, slika, u najkraćem neka ode na YouTube i ukuca how to photograph a product. I onda će tamo vidjeti onako jedan mali, kraći video klip gde ćemo sve biti objašnjeno. Odlično, hvala.